predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac. Tako, i on je moj sledeći sagovornik i jedan od poslanika koji je tokom onog uvodnog obraćanja Milenka Jovanova odreagovao na one izrečene uvrede da su tu danas ljudi koji izgleda nisu uzeli terapiju. Dobar dan, gospodine Lutovac. Dobar dan. Vi ste rekli da takvim rečima se zapravo vređa i kandidat Srpske napredne stranke za predsednika Skupštine Vladimir Orlić. Zašto? Pa vređa se i ovaj dom. Vređa se i parlament kao institucija, jer parlament kao instituciju čine svi poslanici, i poslanici vladajuće koalicije i opozicije. A vređa se i sam kandidat, jer ovlašćeni, odnosno šef poslaničke grupe koji treba da predstavi svog kandidata, on priča o koje čemu, samo ne pominje njega i sipa uvrede na račun doma u kojem njegov kandidat treba da predsedava. Zato je to uvreda i za samog Orlića, zato je to uvreda za sve poslanike, zato je to uvreda za sve građane Srbije. Jer da vas podsjetim, poslanici predstavljaju građane Srbije. Prema tome, taj način komunikacije je potpuno neprihvatljiv i mislim da on urušava i dalje urušava ugled ove institucije. I ako Orlić bude izabran, sama činjenica da je Jovanov šef poslaničkog kluba najveće poslaničke grupe ukazuje na to da se mi nećemo daleko odmaći od onog što je dosadašnja praksa bila, a to je da imamo ljude koji svojim ponašanjem, svojim načinom komunikacije unižavaju ovaj parlament. Da li vam to govori i predlog Vladimira Orlića za predsednika, da li ćete vi glasati za to? Mi naravno nećemo glasati za Vladimira Orlića. Vi kad pogledate njegovu biografiju, prvi deo biografije, nema se tu šta mnogo zameriti. To je profesionalni deo biografije i ako bismo gledali da li treba da se izabere u novo zvanje na institutu i zvanja naučnog saradnika u zvanje viši naučni saradnik, on ima velike šanse da uspe u tome. Ali ovde se ne bira izbor u zvanje, ovde se bira predsednik parlamenta. Zato drugi deo njegove biografije je problematičan, jer taj drugi deo njegove biografije je on ostvario u SNS-u. SNS-u koji je uništio početak stvaranja jedne demokratske političke kulture, koji je uništio svaku instituciju, posebno parlament u Srbiji, koji stvara jednu lošu atmosferu u društvu, atmosferu sukobljavanja, gde se opozicija tretira kao neprijatelj države, a ne kao suparnik. Prema tome, ono što je do sada uradio ne kvalifikuje ga kao neko ko bi bio dobar predsednik parlamenta, ali s druge strane, da li SNS ima bolje? Pa nema. Nažalost, Vladimir Orlić među svim tim ljudima koje oni imaju im se prosto nametnuo kao logično rešenje. Zamislite da umesto njega imate Jovanova, pa to bi tek bila katastrofa. Vas je 35 poslanika predložilo kao jednog od budućih potpredsednika Skupštine. Šta mislite, kako će izgledati ta komunikacija vaša sa Vladimirom Orlićem? Šta ćete uopšte moći da učinite sa te pozicije? Pa ja prvo ne znam da li ću biti izabran. Znači, ako budete? Ako budem izabran, to je drugi deo priče, ali da pojasnimo zbog naših gledalaca i građana. Dakle, vladajuća koalicija izašla sa 6 predloga za potpredsedničke kandidate, a grupacija demokratskih, proevropskih partija, 35 poslanika je predložila mene kao kandidata. Predlog vladajuće koalicije da se glasa za sve u paketu, a ja sam predlagao da se glasa za sve pojedinačno. Dakle, ja nemam ništa protiv da u tom glasanju se pokaže oni koji jesu za to da demokratska proevropska opozicija ima svog kandidata, ako nisu. Dakle, ako budemo izabrani zato što oni procenjuju da bi to mogao biti plus kod posmatrača iz Evropske unije ili da bi to dobro primilo javno mnenje, to je neka druga stvar. Ali ja kao potpredsednik demokratske opozicije, ako budem izabran, učinit ću ono što mi dozvoljava
poslovnik i pokušat ću da se izborim za sve suprotno od onog što radi vladajuća koalicija. I kako vidite to što oni od jutros recimo stalno ponavljaju, mislim na poslanike Srpske napredne stranke, evo mi smo vam sve učinili, sve smo vam dali što ste tražili, vi danas tako govorite o Vladimiru Orliću, juče ste ga cimali za rukav da vas, da vam da mesto u nekom odboru, dakle kako vidite taj narativ da vam je nešto dato, a ne da je nešto osvojeno na izborima? Dakle, ništa nama nije dato, niti smo mi bilo šta tražili. To su bile konsultacije o tome ko će u parlamentu eventualno da učestvuje u radu kog odbora. U svakom odboru vladajuća koalicija će imati većinu, tako da tih pet odbora koje je dobila opozicija, dobili su samo simbolički. Jer će vladajuća koalicija uvek imati mogućnost da opstruiše. Da, ali zašto njima je potrebno to da predstavljaju kao da vam je dat? Pa upravo predstavljaju ono što nije istina, da bi se stvorila drugčija slika o njima, ali karakter je, njihov karakter je jači od onog što im je dato kao agenda. Kao agenda im je dato, dajte, ostavljajte sliku malo drugačije, drugačijih parlamenta, drugačije Srbije, ali karakter ih povuče, ne dozvoljava im da se ponašaju u skladu sa agendom. Gospodin Lutovac, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama.